počinje emisija Kalendar zdravlja. O Crohnovoj bolesti i ulceroznom kolitisu malo se govori. U pitanju su zapaljenske bolesti creva i sigurno da se o njima malo govori u javnosti, ali i među pacijentima, među ljudima koji su oboleli od njih, zato što su simptomi vrlo neprijatni, česte stolice, nekad može da bude i do 20 dnevno, bolovi u trbuhu, nekad i krvarenje, a mi ćemo danas upravo o ovim bolestima i tegobama govoriti. Ovo je dakle emisija Kalendar zdravlja, zato što se 19. maja obeležava dan zapaljenskih bolesti creva, Crohnove bolesti i ulceroznog kolitisa. Moji sagovornici danas, doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja, doktor Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, i doktor Srđan Marković, docent, gastroenterolog, specijalista i, kažu pacijenti, jedan od najboljih lekara. Hvala vam na pozivu, Zdenka. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dakle, malo se govori u stvari javnosti, a trebalo bi malo više da se govori. Je li to vaš utisak? I upravo se te teme uvek dotaknemo kada se približi 19. maj. Pa prvo tako, 19. maj jeste dan koji je posvećen obolelima od ulceroznog kolitisa i Crohnove bolesti na globalnom nivou, pa i u Srbiji se to obeležava, ali generalno svaki dan treba da budemo svesni ovih bolesti, zapravo šta one nose, kakvi su rizici i zapravo ono što treba da znamo o njima, jer uvek ćemo biti u kontaktu sa komšijom, sa obolelim od ovih bolesti, ali generalno treba da znamo da upravo je najveći broj obolelih u mlađoj populaciji, negde od 20. 30. godine života, kada čovek najviše treba da pruži, a onda dođu upravo, što ste rekli s početka, ti prolivi, bolovi u trbuhu, loše opšte stanje koje zapravo onemogućava i onesposobljava tu mladu osobu da završi fakultet, da obavlja svoje aktivnosti, tako da generalno treba da budemo svesni tokom cele godine i da umemo da prepoznamo bolest, da umemo da postavimo dijagnozu, da lečimo ovakvu vrstu pacijenata, tako da, eto, nadam se da ćemo i posle ove emisije da negde proširimo svesti o tome. Ako govorimo o brojkama 15 do 20.000, je li to zaista ta brojka koja se pojavljuje i u medijima i da li ta brojka znači da je zaista toliko pacijenata ili ima možda i više ili dijagnostika doprinosi prosto povećanju i prepoznavanju tih bolesti? Pa generalno se kao lekari koji se bavimo ovom problematikom trudimo da znamo tačan broj obolelih u Srbiji. Negde do par godina smo mi vodili tačne registre, stigli smo do nekog broja od 12.000 obolelih pacijenata. U centru gde ja radim, koji je referentni centar za lečenje ovih bolesti, jeste KBC Zvezdara, i tu negde kod nas se leči zapravo nekih 3.000 obolelih. Tako da ja verujem da je incidenca i Crohnove bolesti i ulceroznog kolitisa u porastu, negde možda da se i poslednjih godina više priča o ovim bolestima, tako da više puta izlazim i u medije da nešto kažem i često da kažem ne činim to zbog sebe, nego upravo i zbog pacijenata i zbog ljudi kojih je nekad često i stid od ovih tegoba, pa prosto da ih ohrabrim da nam se jave na vreme. Što se ranije izdijagnostikuje bolest u fazi te upale, bolji će biti efekat terapijski, tako da generalno je nama lakše da lečimo nekog u prvih godinu i po dana od postavljanja dijagnoze, nego u kasnijim nekim fazama sa komplikacijama bolesti. Tako da verujem da ima negde, da kažem, oko 15.000 ljudi koji su obolili od ulceroznog kolitisa i Crohnove bolesti, ali nadam se da ćemo u narednih par godina saznati i tačnu brojku. Upravo ta dijagnoza je jako bitna i bitan je odlazak kod lekara, mada nekad se često to i odlaže misleći da je u pitanju proliv prolazni, možda virus, možda od hrane. Kada je vaša preporuka da se javimo lekaru, a polazimo naravno od lekara opšte prakse? Pa uvek lekari opšte prakse su, da kažem, negde prvi na udaru i uvek koliko god mi smo tercijarna ustanova za lečenje ovih bolesti i generalno prvi kontakt jeste u domu zdravlja i generalno je dom zdravlja tu uvek da prihvati da negde i nama napravi selekciju pacijenata između nekad i sindroma nervoznog creva i inflamatorne bolesti creva, ali generalno uvek kada kolege u domu zdravlja imaju bilo kakvu dilemu, oni treba da upute
takvog pacijenta gastroenterologu kako bi se uspostavila ta prava dijagnoza. A neka poruka ljudima bi bila da se jave kad god osete neku nelagodnost, kad god smeta bilo kakva tegoba u obavljanju svojih svakodnevnih aktivnosti, kad ne mogu zbog proliva da odu na posao, kad ne mogu zbog bolova u trbuhu da odu do prodavnice, tako da generalno svaka tegoba koja ih remeti u svakodnevnom funkcionisanju jeste ta zbog koje treba da se obrate lekaru, a naravno što kažu, nikada ne treba da zaobiđu dom zdravlja, da će zapravo se uraditi to što može, a generalno što ne može, tu smo mi kao, da kažem, referentni gastroenterološki centar. Šta je moguće uraditi u domu zdravlja? I vi takođe imate spisak, imate u stvari broj obolelih u našoj opštini, ali možda upravo da krenemo od te dijagnostike, šta je moguće uraditi kada se pacijenti sa sličnim tegobama jave lekaru? Dobar dan i sa moje strane. Ja bih samo pred svega da pozdravim doktora Srđana i da prosto kažem da mi je veliko zadovoljstvo što ste vi danas kod nas ovde gost. I zadovoljstvo mi je prosto da ova emisija naša koja je preventivnog karaktera i tako su i koncipirane sve ove naše emisije, da proširimo prosto svest našeg stanovništva, da imaju zabeležen jedan materijal koji mogu i kasnije da pogledaju i da na tome i radimo, jer cilj našeg doma zdravlja je pre svega prevencija. Ono što je važno, to je da u našem domu zdravlja, hvala Bogu za sada imamo dovoljan broj lekara, ali uvijek nam je neophodno više. Neophodno je da se pacijenti uvijek jave kad god osete, kao što je doktor rekao, kad god osete bilo kakve tegobe od strane i gastrointestinalnog sistema, u principu oni se javljaju redovno, se javljaju zaista i kada osete bol u trbuhu, kada je u pitanju i dijareja, mučnine, pa pojave i krvavih stolica. Nekada ne možete ni da vidite, ali zato imamo tu dodatnu dijagnostiku što možemo uraditi. I naravno, naši lekari to uglavnom isprate. U početku se to negde i dijagnostikuje uglavnom kao neko ili virusno oboljenje i prati. Ali jednostavno, ukoliko to duže traje, zaista dijagnostika se obavlja. Vrlo brzo oni mogu i urade većina njih laboratorijske analize, pre svega i osnovna krvna slika, da se može primetiti i neki vid anemije, mada ona često ovim bolestima i ne mora da bude obično, jel tako, normocitna, normohromna anemija, ali može da se vidi, pogotovo ako neko duže vreme traje. Također može se uraditi, znači, sve ove analize što se tiče i analiza i od strane bubrežne funkcije, jetre, analize naravno urina i analize same stolice. Ono što je isto neka od novina, to je da mi radimo i te koprokulture i u saradnji zajedno sa Zavodom za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Veliki broj analiza možemo uraditi. Između ostalog, i radimo i analizu i na Helicobacter pylori, to ranije nije moglo, ali evo sada i to radimo, analizu na klostridiju. I to su neke specifične analize gde mi možemo donekle, da kažem, da utvrdimo da li se radi o inflamaciji. Naravno, CRP, sedimentacije i tako. Uvek možemo i da uradimo ultrazvuk. Nekada se naravno čeka, mada u ovim trenucima je uvek bolje odraditi što pre, jer zaokružiti onakvu priču, veliki je broj našeg stanovništva, pa prosto je nekad nemoguće odmah doći, ali zaista se trudimo i da to obezbedimo, imamo i dodatne konsultante što se tiče same ultrazvučne dijagnostike. Ono što je važno, ukoliko bilo kakva nedoumica dalje postoji, vrlo brzo naši zaista lekari opšte medicine nalaze i termine, i mogu reći da su termini zaista i dostupni za termine za pregled gastroenterologa. Gastroenterolog je dalje odgovoran, odnosno dalje odlučuje o tome da li će se uraditi kolonoskopija i gastroskopije i ostale analize, mada trenutno, koliko sam ja u toku, zaista i ta neka ultrazvučna intestinalna dijagnostika je u zamahu i zaista lekari koji su sposobljeni da to rade, možda je to i neki vid, da kažem, još i bolje dijagnostike od same, mada kolonoskopija, koliko doktor će o tome više reći, je zlatni standard. Teško je nekad razlučiti
da li je nešto Kronova bolest, da li je nešto ulcerozni kolitis, ali zaista to ono što kaže predajemo dalje gastroenterolozima da o tome odlučuju. Vaši lekari kada šalju u zdravstvene ustanove, uglavnom je to Beograd, Zemun, Novi Sad, evo doktor je iz sa Zvezdare i čujemo da ima pacijenata iz Pazova. Tako je, mi uglavnom šaljemo gde ima termina, naravno, ali jako lepo sarađujemo sa Beogradom, zaista nijedan pacijent nam se ne vrati i sa drugim bolnicama, sa drugim referentnim ustanovama, ali Zvezdara je zaista jedna od referentnih ustanova koja se bavi ovom problematikom. Ono što je važno isto da kažem, da ja sam evo danas baš izvukla neki spisak o broju pacijenata negde sa naše teritorije. Recimo od Kronove bolesti imamo negde registrovanih oko 40 i nešto pacijenata. Uglavnom su to, kao što i doktor rekao, između 20 i 30 godina starosti, mada najmlađi pacijent nam je 2010. godište, a najstariji 1940. godište. Od ulceroznog kolitisa imamo nešto više pacijenata, preko 100-110 pacijenata, tako da eto, što kaže, odnos kolitisa i Kronove bolesti je, da kažem, više u prilog ulceroznog kolitisa. Govori. Tako da. Šta govori vaša praksa? Pa generalno tu postoji neka podjednaka raspodela i ulceroznog kolitisa i Kronove bolesti, ali generalno mislim da što kažu, svakom je sva muka najveća, tako i u ovim slučajevima pojedinačni. Mislim to da kažem, evo što kaže, najmlađi pacijent je veoma mlad i to je taj, da kažem, pedijatrijski oblik inflamatornih bolesti creva, koji je nekad jako teži za lečenje kada bolest nastupi rano u detinjstvu, a opet sa druge strane imamo i taj kasnije ispoljavanje kada opet isto možda bude i neka blaža forma bolesti u tom nakon 65. godine života. Tako da vrlo, vrlo su kapriciozne bolesti i ne bih negde rekao da li je zastupljenije jedno ili drugo, podjednaka negde incidencija jedne i druge bolesti. Srstavamo u zapaljenske bolesti creva, dakle ulcerozni kolitis i Kronovo oboljenje, a kolonoskopija, kao što smo malo pre i govorili, je najbolji način da se postavi prava dijagnostika. Pa ja bih pohvalio prvo entuzijazam direktorkin i zapravo je jako bitan moment da se radi na prevenciji svega. Tu kad se kaže prevencija, u prevenciji uopšte u gastroenterologiji ono što prvo pada mi na pamet jeste karcinom debelog creva. Tu je jako bitan test na okutno krvarenje, a tu imate zdrave ljude koji nemaju nikakvu tegobu i oni nakon 45. godine jednom godišnje treba da se urade taj fekalni test, zapravo za to skriveno krvarenje, a to su zdravi ljudi, oni nemaju simptome. Ovde govorimo o ljudima koji imaju neku simptomatologiju i koji treba da budu dalje zbrinuti, a svaki, da kažem, hronični proliv koji traje duže od mesec dana, svaka pojava krvi u stolici, svaka digestivna tegoba u smislu poremećaja crevnog pražnja, može, ne mora samo da bude proliv, može da bude i zatvor skopčan sa bolovima u trbuhu, zavređuje pregled debelog creva, a jeste kolonoskopija zlatni standard za pregled debelog creva i ne treba bežati od toga, koliko god to bilo teško i da se čovek pripremi za pregled i koliko god bilo teško da se sam pregled sprovede, ipak da kažem tu je da kažem mora da se vidi o čemu se radi, odakle je ta krv u stolici. A jedna od mogućnosti, izvinjavam se, može da bude ulcerozni kolitis. Pregled jeste neprijatan, ali svakako unapređeno je apsolutno sve u dijagnostici, dobija se i određen sedativ, dakle postoji, ne mora biti bolno. Da. Apsolutno postoji mogućnost da se dobije. Da pacijenti prosto nemaju strah od tog pregleda ili da ne odugovlače, da pristanu na termin. Tu, da, ne bih da kažem, pominjao neko, da kažem, da pacijenti neće da prihvate pregled, ali generalno tu je i do lekara koji će im objasniti zašto je pregled važan i način na koji se sprovodi sam pregled i šta je potrebno, da kažem, za sam pregled. Generalno, mora problem da se utvrdi, a ne može, nemamo ništa od toga ako to, da kažem, odugovlači.
čuli smo od vas kakve su tegobe, kako se dijagnostikuje, a u nastavku predlažem da poslušamo kakav je život pacijenta sa zapaljenskim bolestima creva. Uključit ćemo telefonom Oliveru Ćulibrk, koja boluje od ulceroznog kolitisa, mlada je devojka od 27 godina i predstavnica je Udruženja za ulcerozni kolitis i Kronovu bolest u Srbiji. Pa da čujemo šta kaže Olivera. Ja sam dijagnozu dobila kada sam napunila 25 godina i već neke dve godine se borim sa tom bolešću. Kolitis me je uhvatio pred sam kraj studija. Moje iskustvo negde jeste da život sa ulceroznim kolitisom ima neke određene, da kažem, svoje izazove. Tu su pre svega terapije, ja konkretno primam biološku terapiju od prošle godine, tako da su to jednomesečne kontrole, odlasci na terapije. Tokom studiranja imala sam problema pred sam završetak studija zbog nekoliko bolničkih lečenja i ona su odgodila moje diplomiranje. Na kraju ja sam uspela da diplomiram uz razumevanje profesora sa fakulteta koji su mi mnogo pomogli pred sam taj kraj studija. Sada evo, skoro sam počela i na nekoj praksi da radim, tako da sad kao, da kažem, zaposlena osoba sa hroničnom bolešću trenutno razmatram kako ću da regulišem uzimanje bolovanja kada budem morala da primim biološku terapiju svaki mjesec i tome slično. Sve u svemu može da se živi, neke životne promjene moraju da se uvedu. Ja sam izmenila svoju ishranu po preporuci lekara, redovno idem i na psihoterapiju. U mom konkretnom slučaju pokazala se da je psihoterapija također, da kažem, prilično delotvorna i dosta mi je taj psihoterapijski proces pomogao da lakše prebrodim sve teškoće koje su me zadesile od kad sam se razbolela. Ono što definitivno stoji jeste da, nažalost, kada je školovanje u pitanju i kada je posao u pitanju, pacijenti moraju da se oslone na dobru volju poslodavca, profesora i nastavnika, što negde može da bude problem. Jel? Tako da definitivno ono što je cilj udruženja i u nastavku našeg delovanja jeste da nekako pokušamo da ostvarimo i to da pacijenti mogu da dobiju određeni stepen invaliditeta u skladu sa stanjem u kojem se nalaze, pa da samim tim imaju neke olakšice po pitanju zaposlenja i tome slično. Tako da sve u svemu, uz podršku porodice, prijatelja, lekara, može se da se pregura, zaista i taj neki pozitivan način razmišljanja i dobra volja, sve je to jako bitno, ali opet kažem, sa druge strane tu su institucije, tu su ti neki zakonski okviri i mi se stvarno nadamo da ćemo u narednom periodu uspeti da izborimo još neka prava za sve pacijente. Nastavljamo priču u našem studiju. Doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja u Staroj Pazovi i doktor Srđan Marković, gastroenterolog iz kliničko-bolničkog centra Zvezdara. A pre toga, pre nego što nastavimo priču sa njima, nekoliko reči o tome šta radi Udruženje za Kronovu bolest i ulcerozni kolitis. U pitanju je udruženje, dakle, koje također svojim aktivnostima upozorava na ova oboljenja, a od skoro je promenilo i ime u UHUKS Ljiljan Đaković u čast preminulog osnivača Ljiljana Đakovića, organizuje prigodna dešavanja koja između ostalog imaju za cilj podizanje svesti o ovim oboljenjima u široj javnosti. Ove godine stavljaju fokus na najmlađe pacijente, o čemu smo i mi govorili u toku emisije. Što se tiče ostalih aktivnosti, uz podršku Ministarstva zdravlja kao i Evropskog udruženja za Kronovu bolest i ulcerozni kolitis, pokrenuta je billboard kampanja koja ima za cilj da skrene pažnju javnosti baš na decu i upravo tako od 13. maja na ulicama većih gradova u Srbiji se mogu videti billboardi sa fotografijama dečjih stomaka i porukama kojima se skreće pažnja na sve veću zastupljenost ovih bolesti kod dece. Mi naravno nećemo sad više toliko da posvećujemo pažnju deci, bit će prilika da ponovo gostujete kod nas, ali da nastavimo sa onim što se radi u Domu zdravlja, posvetit ćemo pažnju i samom lečenju. Pacijenti kojih ima dosta, kao što smo čuli od vas, imaju svoju terapiju, javljaju se redovno i svom izabranom lekaru. Tako je. Pa, ono što je važno, to je da se pacijenti svi ti isprate zbog same terapije.
jer i terapija ima svojih nuzefekata. Ono što je važno da se prepozna da li je taj pacijent recimo u remisiji, to je jako važno, i da se prepozna da li je taj pacijent opet u nekoj infekciji, ili prekomerna recimo upotreba antibiotika može da potpuno promeni ovaj tok lečenja. Zato je važno da se zapravo prepozna da li je infekcija ili je zapravo samo pogoršanje osnovne bolesti. Nekada moram da priznam, to je velika nedoumica među lekarima opšte medicine, zato mora da se radi i na toj stalnoj edukaciji ne samo pacijenata nego i lekara, da se to razluči šta je infekcija, šta je zapravo pogoršanje, jer jedna vrsta lekova se daje kod infekcije, druga vrsta lekova se daje kod same akutizacije bolesti. Nekada zaista postoji i strah lekara da uključi određenu terapiju, ali zato zaista ta komunikacija mora da postoji dvosmerna između specijaliste, subspecijaliste i lekara opšte medicine, i mi zaista radimo na tome, na toj velikoj edukaciji, da prosto negde lekari budu slobodni u propisivanju određene terapije, a naročito da isprate ili da možda čak nekad i titriraju određenu dozu leka ako pacijent ne stigne do specijaliste ili subspecijaliste. Lečenje, kada je u pitanju lečenje, dakle u zavisnosti od oboljenja, od težine, od oblika oboljenja, vi odlučujete koju će terapiju pacijent da primi, pa pratite ga i dalje. Da li pacijenti možda pitaju kada će mi biti bolje i očekuju da se stanje stabilizuje što pre? Je li moguće nekako da generalizujemo da primit ćeš terapiju i bit ćeš bolje za mesec dana? Pa uvijek tako treba da se razmišlja. Znači da generalno da svaka terapija je prava, i da generalno kada se odlučimo za bilo kakvu terapiju, da ona bude ta od koje će pacijentu brzo biti bolje, jer to pacijent zaista očekuje. I upravo na efikasnost svake terapije zavisi i ono što smo malo pre rekli, koliko je bolest trajala, koliko je čovek dugo imao simptome, zavisi, da kažem, koliki je ta upala rasprostranjena u crevima. Nije isto da li je ulcerozni kolitis zahvata levu polovinu ili zahvata čitavo debelo crevo, nije isto da li Crohnova bolest zahvata spoj između tankog i debelog creva ili zahvata nekad želudac, da ne kažem u veoma teškim formama i jenjak, tako da generalno zadatak je na nama da svrstamo pacijenta u jednu od određenih kategorija, da li su blage forme, recimo blage forme u Crohnovoj bolesti nekad ne zahtevaju nikakvu terapiju, već samo neko praćenje, ili su to umerene forme, ili su to teške forme koje zahtevaju hitne hospitalizacije, nekada hitne hirurgije, tako da generalno treba pravu odluku na pravo mesto u pravo vreme. To je negde i uspeh u lečenju ovih bolesti veći ukoliko se sve to spoji, a da kažemo treba i pacijent da se nađe na pravom mestu, u pravoj ustanovi, da to može da mu se pruži, jer danas za te umereno teške, do teške forme imamo na raspolaganju inovativnu terapiju, i mislim da je i ove godine negde najveći broj pacijenata od kada inovativna terapija se u Srbiji koristi, da je veliki broj pacijenata upravo na ovoj terapiji ona najefikasnija, da ne kažemo i da je najskuplja, ali zahvaljujući Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje je došlo do toga da se veliki broj pacijenata upravo leči ovom terapijom, što dece i odraslih pacijenata. Tako da generalno mi u referentnim centrima odlučujemo generalno kog ćemo pacijenta predstaviti komisiji u fondu, i generalno se to komisijski odobrava ta vrsta terapije. Ovo pričam generalno i zbog doma zdravlja, će se susretati sa takvim pacijentima. I generalno to je jedan vid, pošto niste s početka postavili ono pitanje zbog čega ove bolesti nastaju, to smo nekako preskočili, ali generalno svaki godin pričamo o tome da je tu pojačan taj imunološki odgovor. Vrlo kratko ću reći da ova terapija menja taj imunološki odgovor u crevima, i da kako vreme odmiče mi dobijemo sve selektivnije lekove koje na specifični selektivni način menjaju taj odgovor u crevima, a ne diraju ostale organe generalno, da se poštede upravo tih neželjenih efekata koje može da nosi ta imunosupresivna terapija, a to su upravo te infekcije. Nekad je potrebno da se iskontrolišu i češće te krvne slike, i tu nam je jako dragocena pomoć doktora iz primarne zdravstvene zaštite. Tako da, eto, to je negde onako, dakle, vrlo, ne znam, možda sam bio i opširniji, ali generalno ne može se ni ispričati za samo jednu emisiju. Jest.
Dakle, bit će povoda da ponovo gostujete kod nas, ali još uvijek ne završavamo emisiju. Upravo zahvaljujući biološkoj terapiji, mnogi pacijenti se dobro osjećaju. Dakle, Srbija u načinu lečenja prati svetske trendove i da li upravo to što ste malo pre rekli znači svetlo, nadu za sve pacijente obolele od krona i kolitisa? Pa upravo to znači, ali generalno opet ponavljam, veliki broj pacijenata je, u čitavoj Srbiji na ovoj terapiji, onda se daje u 8 referentnih centara i generalno oko 2.500 ljudi se u momentu leči biološkom terapijom. Cilj ove jeste terapije, da se crevo dovede u potpunu normalu, generalno da se izbegnu operacije. Da se čovjek radno sposobi, da ne ide na bolovanje, da generalno bude radno sposoban, i zato treba omogućiti ovakvu terapiju u tim strogo indikovanim slučajevima. Nije samo to dati lek i pacijentu brzo bude bolje, to nije ta priča. U najvećem broju slučajeva treba, što kažu, titrirati tu dozu. Mi danas merimo i nivoje lekova u našim centrima i zapravo nekada tu terapiju pojačavamo, nekad smanjujemo, nekad je ukidamo, pa pratimo pacijenta kako će se ponašati bez terapije, jer ta terapija služi da se upravo promeni tok bolesti, da se zaustavi taj proces upale, i kod nekog može trajno da se zaustavi, da bude posle dobar i bez te terapije. Ali generalno imali smo i slučajeve da se u 30% opet bolest vrati kad vi ukinete tu biološku terapiju, pa onda vratite opet pacijenta na tu opciju. Tako da to je jedna doživotna priča. Ovakav čovjek treba da ima doživotno svog gastroenterologa kome veruje, tako da generalno nije ni malo stvar jednostavna, ali treba ohrabriti ljude da prosto uvek misle pozitivno, da uvek misle da su na pravom putu, i generalno da uvek ono što sam možda i vama rekao pre emisije, da svi pacijenti sa ovim bolestima, ali i sa drugim hroničnim bolestima, budu negde ležerni u čitavoj priči, da budu konforni sa svojim životom i opušteniji, i generalno će tu biti i efekat ove terapije bolji. I kao što smo malo pre rekli, bitna je veza pacijent, lekar specijalista, ali lekar opšte prakse. A kada su u pitanju lekovi, dakle 5-asa recimo Budosan, da li se to još uvek daju ti lekovi, koliko su i oni u opticaju i da li ih imamo u domu zdravlja, eto pitanja i za jednog i za drugog. Pa evo, mislim, generalno propisuju se mesalazini u ulceroznom kolitisu, propisuju se i dalje imunomodulatori tipa azatioprina, odnosno imurana i metotreksata, tako da uvek mi krećemo od tih opcija, jer su one, da kažem, nešto što je dokazano efikasno, a ukoliko oni ne pomognu, tu nam je inovativna i biološka terapija, tako da mi apsolutno se zadržavamo i na tim, pošto ipak koliko god da ima novih lekova, nije to puno, nije to opcija, i generalno uvek neka kombinacija će pomoći određenom pacijentu, i nikad neće pacijentima ista terapija da pomogne, tako da tu je negde i naša procena šta će kome pomoći, sve to zavisi, da kažemo, mnogo, mnogo faktora. Lekovi se dobijaju na recept, i da li ih ima u domu zdravlja? Lekovi se dobijaju na recept. U apoteci koja je pri vašem domu zdravlja. Tako je, baš sam ja to jutro isto proverila, da li imamo sve lekove. Imamo lekove na stanju zaista, i kaže da šefica apoteka, da prosto poslednje 2 godine uopšte nije bilo nikakvih problema što se tiče i nabavke lekova, i da potpuno je bilo uvijek na stanju. Ono što bi se ja samo isto nadovezala na ovu priču, veoma važna ta veza, znači pacijent, lekar specijalista i izabrani lekar. To kažem, uvek navodim to izabrani lekar, jer nekako to je lekar, jeste lekar opšte medicine, ali to je lekar koji vas vodi, koji vas poznaje, koji negde, da kažemo, slično i porodičnom lekaru poznaje i vašu porodicu, i veoma je važno to, pogotovo za niz tih gastroenteroloških oboljenja, takođe karcinom debelog creva, gde nekada i kada, na primjer, pacijent nema nikakve tegobe i preko 45 godina starosti, ali ima neku pozitivnu porodičnu anamnezu,
anamnezu, vi ste u obavezi praktično da i uradite i kolonoskopiju i u obavezi ste da naravno pre toga u domu zdravlja uradite taj FOPT, odnosno test na okultno krvarenje i da prosto ispratite sve ono što vi možete preventivno da uradite, prosto da i njima olakšamo posao. A veoma je ta važna veza i ono što bih rekla za same te lekove, da je ta individualizacija terapije veoma važna i nije uvek ni najbolje dobiti odmah biološku terapiju, upravo to. Kad mora, da. Ali zato postoji neki protokol koji uvek treba ispoštovati i to negde da postoji neka ograničenja fonda, evo ja i sa ove moje strane sada kada gledam, zaista je negde možda i logično, jer uvek treba pokušati da neki na najbezbolniji način nešto rešite, a veoma je važno ono što nismo i rekli, to je ishrana, da tu je deo možda i naše neke priče preventive, da se stalno uključimo. Ja stalno napominjem to da bi uvek bilo dobro imati u okviru doma zdravlja nutricionistu zbog niza hroničnih bolesti i dijabetesa i gojaznosti koja je u strašnom porastu. Sve vam to negde utiče i na te gastroenterološke i te gobe i bolesti, sve je negde to povezano. Tako da ta ishrana je veoma važna i pretpostavljam da je ona negde individualni pristup se i ovde što se tiče krona i ulceroznog kolitisa primenjuje, ali je opšta jedna priča i zdravi stilovi života koje mi stalno pričamo o tome, gde treba negovati i prestanak pušenja i da se pojača ta fizička aktivnost, a pre svega jedna dobra energija među ljudima, upravo, to je ono što je najvažnije, kao da što je doktor upravo rekao. Nam je i Olivera rekla u fono uključenju da njoj pomaže dosta i psihoterapija. Da. Kako ne? Ja mislim svakom od nas bi trebalo bar povremeno, ali zaista tako i jeste, jer niz oboljenja je zapravo i upravo negde je i poreklo, kad vi dublje analizirate sve to negde u našoj problematici, u stresnom načinu života, u opterećenju i toj, što bi rekli, promeni frekvence koje zapravo i napada i sve te naše organe. I drago živeti i učiti, edukovati se, voditi računa o svom zdravlju, i to je nekako uvod u ono moje nekako pitanje koje moram da postavim doktoru. Nedavno je objavljena vaša knjiga Iritabilni crevni sindrom kroz lekcije. Namenjena je, pretpostavljam, studentima i lekarima. Diplomske nastave, da, i lekarima i udžbenike medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, da kad budući subspecijalisti gastroenterologije mogu da pročitaju, ali mogu i svi lekari ovako generalno koje zanima ova gastroenterološka problematika. To je moja druga knjiga, Iritabilni crevni sindrom, to je nervozno crevo, a s druge strane sad će, apropo 19. maja, u štampi jeste drugo izdanje inflamatornih bolesti creva, da kažem, kroz te lekcije, tako da eto, prosto se na taj način upravo trudim da izedukujemo doktore da budu što bolji i da na što efikasniji način pomognu pacijentima, a trudio sam se da to bude onako vrlo i praktično i na primerima i generalno da ko želi može da nauči. Jeste li vas sve pitala ili možda sam nešto propustila, a želili biste još za kraj da kažete, da poručite pacijentima? Pa evo, ja bih mogao za kraj da, mislim, ja sam, pošto sam malo pričao, za kraj bih samo... Vi ste glavni gost? Rekao da generalno ta komunikacija jeste bitna i da tu generalno pacijentu treba uvek pomoći sa aspekta i doma zdravlja i sekundarne ustanove, koji nam fali nam doktor, recimo, i sekundarne ustanove ovde, ali generalno i tercijarna ustanova je tu, i da generalno je nekad i telefonski poziv dovoljan da se pita. Ja prosto, ne postoji čovek koji sve na ovom svetu zna i uvek ne treba se stideti i pitati bilo koje stvari, bilo koje nepoznanica, da se razreši, jer time ćemo, da kažem, direktno pomoći nekog. E sad, mi smo tu negde uvek se trudili da idemo korak više i na tom nivou, kako sa pacijentima, organizovali smo servis telemedicine, da prosto možemo i da dobiju pacijenti izveštaj naš, putem da ne moraju da dođu kod nas u određenim situacijama, bilo da
to bude savet u vezi ishrane, bilo da to da se pogleda krvna slika ili da se pogleda nalaz, oni mogu da zakažu taj telemedicinski pregled i da prosto ovaj, bez dolaska dobiju izveštaj. To je onako nešto što, gde smo mi uštedeli pacijentima negde više od 20.000 km, oni nisu prešli u ovih godinu i po dana od kad to radimo. To isto bih negde želeo da napravimo i među doktorima kao telemedicina, lekari sekundarne ustanove sa tercijarnom ustanovom, lekari iz doma zdravlja sa tercijarnom ustanovom. Tako da generalno ta komunikacija, na tome treba raditi što više kako bi bili u službi da što bolje lečimo naše pacijente. Imate li vi još poruku za kraj? Kao domaćin. Kao domaćin, da. Meni je mnogo drago što smo evo mi na našem lokalnom, da kažem, nekom našem mikrom svetu napravili prosto komunikaciju sa doktorom. Velika vama zahvalnost i na tome što ste nas zajedno sve ovde okupili i spojili. Ono što bih rekla ljudima, prosto da vode računa negde o sebi, da osluškuju svoje telo, da osluškuju sebe, da osluškuju svoje emocije, da smo mi tu uvek za njih i zaista ja verujem u sve naše svo naše zdravstvene radnike, prosto da su to ljudi koji su izabrali poziv, humani poziv, i da se time bave. Zaista, kako je doktor rekao, da mogu slobodno da nas kontaktiraju, zaista tako i pristupamo. Tako da vodite računa o sebi, pazite na svoje zdravlje, ali ono što je najvažnije kao zaključak je prosto nađite neki mir u sebi. Mislim da je to sve, za sve nas, neki spas. I družite se, i jedna pozitivna energija, i mislim da je to ono ključ svega, jednog dobrog zdravlja. Hvala na gostovanju. Nadam se da smo i mi ovom emisijom uspeli i da kažemo ono što je bitno, ali i da nekako prenesemo onu pozitivnu energiju, pozitivne misli, i da ukažemo ljudima na ono što je bitno, da treba da vode računa o svom zdravlju. Moji gosti danas, dr. Srđan Marković, gastroenterolog iz Kliničko-bolničkog centra Zvezdara u Beogradu, i dr. Svetlana Dudić, direktorka Staropazovačkog doma zdravlja, u emisiji Kalendar zdravlja, koju Radio Televizija Stara Pazova realizuje upravo u saradnji sa Domom zdravlja dr. Jovan Jovanović iz Maji. Vama hvala na pažnji.